Dobar dan, dobrodošli na kanal Analogni Nomad, moje ime je Arsen i danas, evo nas, nalazimo se na plaži i danas idemo ka ostrvu Paraljon koji se nalazi iza mene. Probat ćemo sa ovim malim kajakom da se dokopamo ostrva. Navodno bi trebalo da je nekih pola sata, 40 minuta veslanja do tamo, vidjet ćemo kako će to proći s obzirom da izlazimo po najgorem vremenu. Znači sad je već negdje oko 11 sati, tako da sunce je najjače, ali to je što je. Javljamo se usput. Evo nas, stigli smo blizu ostrva, još uvijek nismo u ostrvu, jer je iza mene u vodi. Dva puta nam se čamac prevrnuo. Izgubili smo jednu masku za ronjenje. Tako da eto, stvari su nam uglavnom mokre, telefon je također mokar, ali funkcioniše. Tako da evo, sad ćemo probati da priđemo ostrvu i da se negdje privežemo i da izađemo. Ovo je potrebalo duplo duže nego što smo očekivali, ali to je što je. Javljamo se uskoro sa ostrva. Evo nas sa druge strane ostrva. Nije moguće, da li se vidi ostrvo? Da. Nije moguće iskrcati se nigde. Talasi su dosta jaki u pećini, tako da prošli smo tuda. Nismo prošli kroz celu pećinu, ali smo ušli unutra. Talasi su jako jaki, tako da je rizično. I ništa. Vraćamo se polako nazad, ne možemo se odmoriti, tako da odmarat ćemo se na vodi i to je to. Mislili smo da izađemo malo da iskuliramo na ostrvu, ali to izgleda nije moguće. Eto, javljamo se malo kasnije. I dobro, evo, stigli smo na obalu, vratili smo se. Evo ostrvo iza mene, Kelly je tu, živi smo, sve je prošlo dobro, uz taj incident, uz tu izgubljenu masku za ronjenje, ali dobro. Malo smo podcenili more i precenili svoje kapacitete, ali dobro. Lepa avanturica za danas i to je to. Sad idemo da gledamo tekmu, da gledamo polufinale i tako. To je bilo sve u današnjem videu, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!